Dobrodošli u smeštaj Marina, mesto mira i komfora u Vrnjačkoj banji. Smestite se u naselju Borjak, na samo 50 metara od olimpijskog bazena i izvora Snežnik, gde će vam na dohvat ruke biti sve što vam je potrebno za potpuni odmor i opuštanje. Naš smeštaj nudi raznolike opcije. U ponudi imamo 2 apartmana, savršena za boravak 4 osobe, kao i 3 studija koji su idealni za 2 ili 3 osobe. Svi smešteni prostori su klimatizovani i opremljeni čajnom kuhinjom sa neophodnim posuđem. Kupatila su prostrana i moderno opremljena sa tuš kabinom. Takođe, gosti će imati na raspolaganju TV sa kablovskim kanalima i besplatni internet. Svaka smeštajna opcija ima svoju terasu za dodatno uživanje u prirodnom okruženju. Naselje Borjak je poznato po svom miru i tišini, što će vam omogućiti potpuno opuštanje. Uživanje u prirodnom okruženju, dvorištu sa letnjikovcem i udobnim ljuljaškama. Takođe, možete koristiti baštenski sto i stolice za druženje na otvorenom. Za vašu udobnost i bezbednost obezbeđen je i parking prostor. Smeštaj Marina je idealno lociran. Na samo 10 minuta hoda kroz prelepi banjski park stižete do centra Vrnjačke banje, gde možete istraživati brojne atrakcije, restorane i kafiće. Takođe, turistički vozić staje nedaleko od smeštaja, što će vam omogućiti dodatnu praktičnost pri istraživanju ovog divnog mesta. Pozovite nas na brojeve telefona 063 623 424 i 064 204 6205 ili nas kontaktirajte putem e-maila na dodivb@gmail.com. A za više informacija o našem smeštaju potražite nas na marinaapartmani.com. Dođite i doživite opuštajući odmor u Vrnjačkoj banji uz smeštaj Marina.